Da pogledamo priču u nastavku, zaista vrlo interesantno. Daniela, da li se čujemo? Miro, dobro jutro, pozdrav tebi i našim gledaocima. Nalazimo se u Kumboru, a ova jedrilica iza mene, nakon 3,5 mjeseca plovidbe i pređenih 7000 nautičkih milja, ako se ne varam, stigla je u Kumbor prije 15-ak dana. A pustolovi koji su napravili ovaj podvig su bračni par Peđa i Ela Filipović. Imam zadovoljstvo da vam predstavim ove hrabre, istrajne i nadasve radosne ljude. Dobro jutro, dobrodošli u Boku. Dobro jutro svima u Boki. Dobro jutro. Hvala. Evo ja kažem da ste radosni i to se zaista vidi na vašim licima. Rijetko možemo da sretnemo tako nasmijana lica po gradu. Pa radosni što smo preživjeli, jel? Da, konačno ovdje. Super nam je, da. Zadovoljni, radosni. Došli smo gdje smo trebali da dođemo, to je najbitnije. Rekla sam 7000 nautičkih milja. Da, 13000 kilometara, da. I to preko... Atlantika preko Atlantika, preko cijelog Mediterana, preko 6 mora, pola golfa, zaliva i oko tih nekih ozbiljnih mjesta i kroz razne oluje i uragan i tako svašta je bilo tu. Previše kratka ta emisija koja može da primi informaciju. Imamo malo vremena, ali Ela, navikli smo da su muškarci pustolovi, kažemo morski vukovi, no vi ste u ovom slučaju morska vučica. Kako ste se vi odlučili da se vi upustite u ovu pustolovinu? Obično žene čekaju na tom odredištu. Pa jeste to u glavnom slučaju, ali ne znam, eto ja za ljubav. Sve za ljubav, da. Pa nekako dugo smo planirali to i prosto postalo nekako normalno da ja krenem. Bilo je tu svega, mogla sam ja i da odustanem i nastavim, ali uglavnom bilo je da idemo zajedno i do kraja. Ova jedrilica se zove Envera, Envera, odnosno da. Uveri. Uveri i Vera je Elina mama i moja baba se zvala Envera. I ovaj brod je osveštan u srpskoj crkvi u Clearwateru. Pop nam je bio na brodu da ga osvešta, znači ima puno značenja to sve. Mi smo po tradiciji sve u vjeri, da. Po tradiciji vjeri i Envera vas je zaista u pravoj vjeri. Jest. I pored oluja... U nevjeri, u nevjeri. Jest. Šta je bilo najteže? Najteže je bilo krenuti. Najteže je bilo krenuti, ostaviti sve iza sebe, ostaviti američki san, napustiti jedan svoj život koji ste stvarali, ostaviti te prijatelje. Najteže je bilo uopšte pripremiti brod i otisnuti se i sve to je bilo najteže. A kasnije svaki dan je bio težak. Vi ste inače bili uspješni biznismeni, imali ste ostvaren američki san i onda ste taj san spakovali u ovu malu jedrilicu. I prenosimo ga u Crnu Goru. Da. I prenesite. Pa jeste, tamo smo super život napravili. Napravili super firmu u marin industriji, znači bili smo s brodovima uvek, umeđu vremenu i naš brod sređivali. E onda smo sve to onako prekinuli da bi sredili brod i puno odricanja, jako puno odricanja. Znači sve smo ono negde stavili sa strane, nije lako sve to ostaviti. To je najteže, da. A onda kad krenete, tu ste, gde ste, samo idete. A kad se nađete na okeanu, negde sam pročitala da kad je taj beskrajni horizont i beskrajni prostor, da onaj koji je čovjeku najbliži u stvari čovjek u svemirskoj stanici, jer nigdje okolo nikog nema. To je istina za Nimo, tačku ja mislim da je Atlantik u pitanju, južni Atlantik prema Antarktiku. Ali to je ta tačka, Nimo se zove. Ali ovdje, mislim, ovdje bilo je kruzera, skoro svaku noć su prolazili od nas po, ja ne znam, možda... Pola milja. Bilo je, ja mislim da možda 15-20 dana da nismo nikoga vidjeli. Ali bilo je kruzera, kad smo prišli već Evropi, bilo je kruzera na pola milje. Više onih teretnih voza. Da,
brodova. Tih brodova. Da, tih brodova je bilo. U suštini može neko da vam se nađe u pomoć, baš ako vam se desi nešto, ali uglavnom ste sami sebi prepušteni. Imali ste dovoljno hrane, dovoljno vode za ta 3,5 mjeseca ili ste se snabdjevali usput? Da, ona je šef kuhinje tu bila, tako da... Ja sam se ono studiozno spremila, tako da mi bi imali, znači, mi nismo bili non-stop na vodi, znači non-stop je bilo najduže 26 dana. Ostalo je bilo stajanje, Bermudi, Azuri, sve ostalo. Ali najduže taj između Bermuda i Azura koji je nama trajao 26 dana zbog uragana. Inače traje oko 20 dana. I nas su pitali kao ili imate dovoljno hrane, to je ipak mjesec dana skoro. Mi smo super jeli. Uštipke, palačinke, svašta smo jeli. To ste vi sve pravili na brodu? Ja sam sve pravila na brodu, da. U olujama. U olujama i kako to ide u oluji? Pa, veoma interesantno. Trebate da snimite neki novi dance. To je održavanje balansa i tako. Da, interesantno. Da. Šta je bilo najteže, rekli ste odlučiti se, ali šta je bilo najteže na samom moru, na okeanu? Pa najteže na samom moru je u stvari nositi sebe. To je najteže, nositi svoje strahove, boriti se sa svojim strahovima i preživljavati samog sebe kroz neku tragediju u tim momentima koja se dešava oko tebe u oluji, gdje je vjetar 140-150 km na sat, gdje nema nikog oko vas sigurno negdje oko 2000 km ili 1000 km, znači odavde do Istanbula nema nikoga u toj razdaljini, jel? Ne može vam niko pomoći. Niko vam ne može pomoći. Ukoliko vam se nešto desi, vi morate samom sebi pomoći. Znači, vi ste odgovorni za sebe. Što dati neku snagu dodatnu da preživljavaš, ne zavisiš ni od kog. E, to je ta sloboda koju imaš. Ne zavisiš bukvalno ni od kog. Znači, tvoje preživljavanje je samo od tebe. Bilo je tu trenutaka, kao što čujem, kad se ledi krv u žilama. Yes. Koliko ste morali biti hrabri? Pa, mi smo krenuli nekom vremenu kad nije predviđeno. Znači, već se završila sezona. Znači, ima ljudi koji pređu Atlantik, nemaju problema nikakve. Kod nas je bilo da je uraganska sezona već krenula i meni kao žena, majka je bilo da sam ja ono imala trenutaka kad sam mislila, ono kad sam se opraštala od svih. Imali smo internet taj satelitski, pa smo imali sreću da možemo da budemo sa našim najbližima, da im se javimo kako smo, i to je jedna privilegija bila, ali u suštini bilo je trenutaka kad mislite gotovo je, kad se sami sa sobom negde ono svesno ste ušli u to. Drugo je negde kad sve nekako dođe, pa niste toliko svesni toga. A ovo je svesno, tu gledate i ono talasi od ne znam koliko, 20-30 fita vas posipa i ovdje kao ono, hoćete preživjeti. Kada smo se upoznali, rekli ste mi da je u stvari Atlantik bilo lako preći u odnosu na Mediteran. Zašto? Da, pa Atlantik je, Atlantik ti daje neki drugi pokret broda. Znači, talasi su veliki, razmak između talasa bude dovoljan da brod može da se namesti, da sedi na tim talasima. Dok već kad smo došli do Evrope, od Portugala, morali smo da se držimo na 20 metara od obale, u dubini vode. Znači, pošto tamo su stene, Portugal, Španija, to su sve stene, znači veliki su klifovi ti, kako kažu. Orke su oštetile negdje oko 250 brodova, znači kad smo prilazili Portugal, morali smo još i da pazimo na orke, da ne dođemo u susret sa njima, da ne bi napale brod, oštetile brod. Oni ne daju da se te orke diraju, mi smo se bili spremili kako smo mislili da treba da se spremimo, da branimo brod, tako da hvala Bogu, ništa se nije desilo. Stigli smo, znači, do obale, vukli smo se tom obalom i vetar svo vrijeme do Crne Gore nam je išao u nos, znači u čelo, imali smo čeoni vetar svo vrijeme. Mediteran smo prešli iz jednog cuga, znači od Španije preskočili smo ga, to je trajalo negdje oko 5 dana, jel 5 dana trajalo? Da, do Sicilije. Do Sicilije, da. To smo u jednom cugu radili da bi skratili vrijeme, jer sve nam se to razvlačilo, to mučenje sa vremenom, vetrom i svim tim, da nije nam bilo moguće u stvari da idemo, znači.
A tu je najbolji dokaz su vaši dlanovi, pa ću vas zamoliti da pokažete našoj kameri. Moji dlanovi su već zarasli, ruke su mi bile u ranama od kanapa, kanapi su isekli ruke, sve su bili dlanovi isečeni i od volana imam zadebljanja od vožnje broda. Mi nismo imali autopilot. To je kod nas ono tip, onako bilo specifično kako su ljudi pre prelazili. Znači nismo imali autopilot da se oslonimo kao i samo gledamo gde ide brod, nego smo morali da vozimo. I to je bilo 24 sata. Sad zaboravili smo i vašeg trećeg člana posade. Jeste, da. Bobby, Yorkiški terijer, on je onako malo veći, srednja veličina, ali je mali. I on je s nama prešao isto Atlantik. Bobby je naš treći član. Jeste, prvi srpski pas koji je prešao Atlantik. Bobby je naš treći član. U stvari najvažniji član koji je mehanički autopilot, koji Wind Vane ga zovu, yes. On je naš Srba. Srba nas je vozio kroz Oluje i to je baš onako za Atlantik spremno, taj uređaj koji vozi kroz Oluje i koji je super s vetrom. I njega smo nazvali Srba. I on je bio bitniji od mene. Ja sam rekao da treba da biram koji će u vodu, ja bi skočila. I sad za kraj da kažem da ste u stvari došli kako biste i ostali u našem gradu. Jeste, da. Šta je plan? Pa ovako, mi smo znači, mi imamo i dalje tu firmu u Americi. Mi smo specijalisti za jahte, za izradu tendi. Kod nas je taj izraz tenda, ali to ima... Bimini, dodgeri, sve za jahte, pokrivači, znači... mi imamo u planu, kad se vratimo sada sa planine, pošto idemo malo da pobegnemo od vode, ali imamo u planu, znači, da vidimo da otvaranje firme, naše ili sedišta ovde i pokretanje biznisa u Crnoj Gori vezane za jahting i za tu industriju. U Boki. U Boki. Nas generalno interesuje, znači, samo ova regija ovde. Znači, bukvalno, to nam je cilj. Nije mi cilj od Budve na dole, ili zato što prvo imaju manje marina, imaju nemaju sve to što treba meni kao za moj posao, znaš. Tako da nama je čerka ovdje isto, dobili su dete, mi smo Petra. Zato žurili jako. Da, mi smo žurili. Unuk je umeđu vremenu stigao. Stigao je unuk, tako da... Tako da vidjet ćemo, znači, od februara najvjerovatnije bi trebalo to da startuje polako, dok mi sve to pripremimo i onda ćemo da vidimo da povežemo naš biznis Florida, Crna Gora. Znači, to je prva... Da, to je ideja, da. Hvala vam na ovom razgovoru i dobro došli još. Hvala najlepše. Bolje vas našli. Hvala. Toliko u ovom malo dužem uključenju, Miro, i šta na kraju reći osim da hrabre sreća prati.